moram da imam ako ima se ono, onda sam vidio samo neki story iz Grand Rapids. Kome mu ovo sad? Ja sam Milošević Igor, 36. silovatelj. Uzeo sam nož. Meni je ovo jezivo, buraz. Meni je ovo jezivo. Kuhinski nož tu što je bio u kuhinji i... Ona se probudila, kaže šta hoćeš. Ja onako u panici i rekao čuti i ona čuti. I rekao skidaj se i tu sam je silovao. Jezivo. Ja kažem sedni, ona sedne. Kažem ustani, ustani. Okreni se. Nemam kajanje, imam jedno svoje potrebe i svoje nagone da ispunim šta god poželim. Ako se opirete, bit ćete ranjivi. Tada. Jezivo. Mogu da vas povredim. Ako sam ja naumio da vas silujem... Onog debelog što informera treba jebati. Znači, treba ga jebati i na sred te razlije da snima neko i da okači.